Što se tiče ovog vikenda, za nas nema popuštanja i ne sme da ga bude. Ja znam da će mnogi ljudi da se ljute. Slušao sam juče lekare, slušao sam prekjuče lekare, slušam ih svaki dan. Oni su za to da se produži još najmanje dve nedelje, dakle, zabrana kretanja, posebno vikendom kada su nam najveće gužve i platili smo cenu. Ono što smo imali i ono što danas imamo mrtvih, plaćamo cenu nediscipline od pre 21 dan. Sećate se onog vikenda i svih onih stvari o kojima smo govorili. Dakle, sve što danas imamo bolje rezultate, to su oni dobri vikendi od pre dve nedelje, da vas podsjetim, i od pre nedelju dana. Tako da verujem da ćemo ovaj vikend sasvim izvesno da vlada neće menjati svoju odluku, te da će zabrana kretanja biti od petka u 18 sati do ponedeljka u 5 ujutru, pretpostavljam. A kasnije ćemo da vidimo, u skladu sa epidemiološkim prilikama, u skladu sa savetima lekara.